Svi znaju za Gorsku službu spasavanja, ali malo ko zapravo zna ko su ti ljudi i šta oni zapravo rade. Sa nama su danas Jelena Đoković, koordinatorka osnovne obuke, i Uroš Smiljanić, načelnik Niške stanice. Dobar dan i dobrodošli u Južno Vesti. Dobar dan. Ono što bi većina ljudi voljela da zna, ko zapravo čini Gorsku službu spasavanja? Izvolite. U suštini čine volonteri raznoraznih profila, što mi volimo interno da kažemo. Kod nas u službi ima od zidara, fizičkih radnika, do političara i do intelektualaca i doktora nauka. Tako da je jako širok profil ljudi koji čini Gorsku službu spasavanja, a ono što nas sve vezuje jeste ta ljubav prema planini i želja da pomognemo drugima u nesreći. Vi sve radite volonterski, je li tako? Kompletno sve radimo volonterski. Prosto to je... To nas i čini, to nas zapravo sve i povezuje na taj neki specifičan način. Tu smo da damo neko naše vreme i iz toga izlučimo i tu neku našu ljubav prema svemu tome i tako je nekako i... pomozi mi. To je ono što čini nas takvim kakvi jesmo, da u svakom trenutku izađemo kada se nešto dogodi na terenu i nijednog trenutka ne kažemo šta će nam ovo u životu i nisam trebao da dođem danas na posao, nego svi znamo da smo tu izašli iz naše želje i ljubavi prema tome da pomognemo nekom kome je pomoć potrebna. Uroš, vi imate neke smene kad ko dežura ili kada čujete da se nešto dogodilo, zovu te članove i onda izađe ko može, pa sad gde god se zatekao? Mi u suštini na planinama tokom skijaške sezone, doduši i tokom letnje sezone, imamo određene smene kada su naši ljudi na tim planinama, kao što je Koponik, Stara planina, Divčibari i Zlatibor, jeste. A mada veći deo članstva je u suštini, da tako kažemo, u pasivnoj pripravnosti. Mi smo svi na našim poslovima, regularno, s porodicama, ali smo svi na našim internim kanalima komunikacije, gde kada nas neko pozove i kaže da se nalazi u problemu, da je mu potrebna naša pomoć, mi se iskoordinišemo i stanica koja je najbliža mestu nesreće mobiliše svoje ljude koji se spremaju i kreću na akciju. Ko sve može biti deo Gorske službe? Bukvalno bilo ko je punoletna osoba i ima potvrdu da je zdravstveno sposoban da se bavi ipak ovako nečim, nije da je nezahtevna aktivnost, može da dođe do pristupa Gorske službe spasavanja. Mi na godišnjem nivou imamo 60 mesta kroz koje možemo da provučemo ljude, tj. Kroz obuku možemo da provučemo 60 ljudi godišnje. Koliko ukupno članova imate u Srbiji, koliko ovde na jugu, ali imate taj podatak? Kroz Gorsku službu je ukupno prošlo 1000 ljudi obuku. Aktivnih članova svake godine overi licencu recimo negde do 300 ljudi. A na jugu... Ima nas skoro 40. Da li ima neko ograničenje u godinama? Gornja granica ne postoji. Imali smo jedno vrijeme to, pa smo ukinuli. Tako da, znači, samo da su punoletna lica, to je jedino što nam je bitno. Jelena, vi ste koordinator osnovne obuke. Kako izgleda ta obuka? Otprilike onako. Otprilike, ako mi smo to sad ove godine promijenili, do skoro je to bilo 2 dana na Avali, 10 dana na Staroj planini, međutim shvatili smo da ljudi, da prosto je otežavajuća okolnost da uzimaju i godišnji odmor da bi došli na tu neku osnovnu obuku i onda je to bio i samo jedan termin u toku godine. Sad smo to podelili na vikende i na određene module, tako reći. I sada se sve to dešava, znači, ceo jedan ciklus se dešava u roku od 6 meseci. I dajemo 2 godine rok da jedan polaznik može završi celokupan ciklus obuke. Tako da, eto, sve se dešava vikendima na različitim planinama u Srbiji i to je to u osnovi. Kada imate najviše posla sem tih skijaških sezona? Je li ima nekih pravila? I kako ljudi uopšte dođu u te situacije da mora da reaguje Gorska služba? U suštini najviše posla imamo od kada je počela korona, iskreno, i zato što su se ljudi okrenuli domaćem turizmu, odlasku na planinu, i onda često odu nepripremljeni na planinu, ne ponesu opremu koja im je potrebna, ne informišu se dovoljno, potcene planinu i onda nastane neki problem. Generalno, najviše posla imamo zimi zato što smo na skijalištima. Ako posmatramo taj segment, ako posmatramo sve ostale segmente, dosta više posla imamo tokom proleća i tokom jeseni, jer je to neki period kad je najlepše na planini, nije ni prehladno, nije ni vrućina, i onda ljudi odlaze u šetnje sa porodicom, nepripremljeni, i tu nastanu problemi. Kažete nepripremljeni, bez čega se ne ide na planinu? Bez rezervne baterije za početak.
Vi ste za telefon? Za telefon. Dobro. Bez još nekoga s kim idete. Znači, u planinu nikad ne idete sami. To je prvo i osnovno pravilo. Bez da ste javili nekome gde ste krenuli, koji vam je plan puta i kada planirate povratak. Zato što u tom trenutku onda neko može kaže, aha, nije se javio u dogovoreno vreme, da se još neki prosto ono period vremenski kada ćemo sačekamo da neko, ok, možda je ostao negde da fotka, zadržao se malo da razgleda, ali ako se neko ne javi posle tog dodatnog perioda, onda mi očekujemo da će ljudi nas pozovu i da kažu, e, neko naš bližnji se nije pojavio dogovoreno vreme, krenuo je tu i tu, jel možemo da organiči. Nama su ipak potrebne neke informacije da bismo izašli na teren. Ne možemo samo da izađemo i da tražimo ljude po cijeloj Srbiji. Znači moramo da imamo neki realm koji ćemo da pretražimo. Šta da imamo kod sebe? Kod sebe, po zavisnosti od sezone, ono što je najbitnije jeste da imamo dovoljno hrane i vode za taj put koji planiramo da pređemo. Jako je bitno da imamo sa čime da se ugrejemo, u smislu da budemo adekvatno obučeni i da imamo po mogućstvu astrofoliju sa sobom, zato što je ona lagana za nošenje, ne zauzima puno prostora, a u nekoj kritičnoj situaciji može život da spasi tako što će nas ugrejati. Nedavno je bila situacija, možda ne baš nedavno, ali pre nekoliko meseci, da su devojke izgubile signal telefona oko Niške banje, pa je tu gorska služba reagovala. Kako u tim situacijama, kako to sve izgleda tada plan akcije? U suštini, treba da pođemo od toga da te osobe koje se izgube probaju da se smire, da budu staložene i da na osnovu svog iskustva odrede da li treba da nastave dalje, da li treba da stoje u mestu ili da se vrate istim putem kuda su došli. Gorska služba spasavanja onda u takvim nekim situacijama reaguje tako što osmotri teren gde su osobe izgubljene, na osnovu naših pređašnjih iskustava mi odredimo teren pretrage gde je najveća verovatnoća da su se ljudi kretali i onda krenemo tim terenom i pretražujemo segment po segment samog terena. Koliko dugo ste u ovom poslu? Od 2017. Ja sam od 2011. Eto, vi ste duže, mada i vi niste kratko. Dakle, želja i odakle motiv da se bavite ovim poslom i hrabrost, jer često ste i sami u opasnosti. Ja sam iskreno ceo život bavio planinarenjem, bio sam u izviđačima kao mlađi i celog života me privlačila taj neki segment pomaganja drugima. Sa neke, da kažem, muške strane privlačilo me to da nosim uniformu neke vrste. Život me odveo u drugom pravcu da nisam završio ni kao lekar ili policajac ili vojnik, tako da je ovo bilo nešto onako kao ispunjenje dečačkog sna da budem neko ko će pomoći drugim osobama u nevolji. Jeste bili u opasnosti nekoj onako da ste se uplašili kako ćete vi da se izvučete i da pomognete onima zbog kojih ste na terenu? I koja je bila najteža situacija koju ste bili? Pa ne bih ja mogu neku situaciju posebno da odredim, da kažem, to mi je bila najopasnija situacija. Dešavale su se situacije opasne po život, doduše naš život, nikad nije bio ugrožen život povređenog, jer ono prvo pravilo jeste da ne smemo da ugrozimo osobu koju spasavamo. Svi mi tokom te obuke, tokom vežbališta koje kasnije prolazimo, dođemo u taj neki, da kažem, stadijum gde sve te neke situacije koje su možda opasne nekom ko gleda sa strane, ko sluša o tome, budu, da kažem, rutina, da mi znamo procedure koje treba da odradimo u nekom trenutku. Situacije postanu opasne kada neko od ljudi ne prati proceduru i ono što treba da uradi. Koliko je žena među vama? Od ove godine smo prešli broj 30. Tako da... A ukupno koliko imate članova? Da je prošlo obuku 1000. Da, 1000. Da, rekli ste oko 300 aktivnih otprilike. Ovih dana ste imali i imate obuke sa ljudima koji žele da postanu deo gorske službe. Da, imamo intervjue, evo, upravo u Nišu. To je za novi ciklus koji počinje u februaru 2022. Prosto zbog velikog broja prijavljenih mi radimo kroz te prijave neku selekciju, smanjujemo taj broj i onda određene ljude pozivamo na te intervjue čisto da vidimo i zašto žele da pristupe i koje su njihove želje i gde oni vide sebe u ovoj našoj službi. S kojih zanimanja se najviše ljudi prijavljuju? Ali imate neki profil? Apsolutno nema pravila. U stvari, ajde, da možemo kažemo da programeri, vojna lica, menadžeri, to su možda i difovci. To su najčešće zanimanje. Ali daleko toga da
da je to jedino, da su to jedine grupe ljudi koji nam se prijavljaju. U suštini većina ljudi dođe kao studenti ili po završetku srednje škole, dođu u samu službu i onda vremenom tu ostane. Rekli ste više posla od kad su ljudi krenuli nakon korone da otkrivaju čari prirode, je li veći i broj prijavljenih onih koji hoće da budu deo gorske službe? Jest. Pogotovo s obzirom da smo samim tim, kako je i veći broj povreda i tih akcija, više smo i u medijima, samim tim smo i dostupniji nekako narodu i onda imamo i više prijava za članstvo. Vi ste deo sektora za vanredne situacije, ali sve radite honorarno. Ali vam pomaže država? Kako sarađujete? Koliko vas podržavaju u svemu? Nismo na budžetu države. Mi trenutno funkcionišemo kao neprofitna organizacija. Nevladina organizacija. Mi smo udruženje građana. Govorili smo o tome bez čega ne bi trebalo kretati u avanturu, na izlet, u planinu. Vi ste govorili o hrani i o tim nekim stvarima koje bi nas zagrejali. Vi ste govorili o telefonu, a da li bi trebali da se pripreme informacije o tome kako dobiti gorsku službu za slučaj? Uvek smo dostupni na broj telefona 062-46-46-46. To je neki univerzalni broj, tako? To je univerzalni broj, da, koji je zaista uvek dostupan. Svaka stanica ima svoj broj, ali ovo je broj na koji sigurno uvek možete dobiti našu centralu, koja onda prosledi najbližoj stanici vaš poziv. Koje su najkritičnije mesta koje se tiču Niša, okoline juga Srbije uopšte? U suštini ljudi ovde na jugu Srbije, oko Niša, izgube se na tremu oko Devojačkog groba. To generalno nije strašno kad se ljudi tu izgube. To se dešava u zimskom periodu kada sneg napada pa se ne vidi lepo staza. Generalno u Nišu ono što najopasnije jesu penjališta kao što je Sićevo, kao što je Jelašnica, gde ljudi mogu da padnu sa stene tokom slobodnog penjanja, ali to su sve situacije koje svi mi stanice možemo da pokrijemo i nije nikakav problem da izađemo na teren i da pružimo adekvatnu prvu pomoć. A još neka mesta koja se tiču Južne Srbije? Pa Stara planina je najriskantnija, zato što je to jedno od mesta u Srbiji gde je divljina, gde je stvarno ogroman prostor koji nije ni označen planinarskim stazama. Ljudi odu, uhvati ih mrak i to je neko područje koje je najriskantnije za ljude da se izgube i kada idu na Staru planinu, na samostalno pešačenje, da li je to Midžor koji jeste čistina da se vidi sve, ali opet ta sama čistina može da zavara čoveka ili je neki šumoviti predeo, baš treba da se informišu o putu koji idu, stazi, da skinu GPS mapu i da obaveste prijatelje. Takođe mogu da obaveste čak i gorsku službu spasavanja, stanicu koja pokriva taj deo planine. Imali smo par lepih primjera gde su nas ljudi pozvali, rekli su idemo sa svojom decom, planiramo da pređemo tu i tu stazu, vratit ćemo se verovatno do tada i tada. Čisto da znate, ukoliko bude bilo problema, kontaktirat će vas ili naša supruga, prijatelj, kogod. Što je jako pametno da se uradi. Hvala vam što ste govorili za Južne vesti. Hvala vam. Gledali ste 15 minuta, moje ime je Milica Milojević-Kostić.